204 miliona je prihod, rekli smo 201, 900 rashod. Da. Dobit u okviru toga, naravno, uvek je najzanimljivija ona tabela investicije. Tako je. Evidentno je, znači, u našem planu za 2014. godinu planirali smo 38 miliona investicija, imat ćemo ih na kraju godine 58. To je znatno iznad onoga što je planirano. Dobar deo toga se odnosi na program KFE-a, jer je urađeno i više nego što smo očekivali. Ali kako god, imat ćemo na kraju godine, odnosno 31. 58 miliona dinara investicije, to je jedna od jačih godina što se tiče investiranja. Prethodne godine su se kretale otprilike na nivou negde između 40 i 45 miliona, znači svake godine vodovod prevashodno sopstvena sredstva odvajao i ulagao u mrežu, u sela, u sve ono što čini vodosnabdevanje i odvođenje otpadnih voda. Da razdvojimo, evo ovde će biti KFE, to ćemo posebno, a ovde je ostatak, vi imate mašinski park, imate dosta toga, kako je tu situacija, jeste tu nešto investirali? U 2014. ne nešto bitnije, smo prethodnih godina kupili kamione, kupili rovokopač, ICB. Jeste zadovoljni tom opremljenošću? Da, da, mislim da shodno veličini firme da otprilike imamo neki optimalni nivo mehanizacije. Znači, kupili smo nove automobile Dacia Caravan za sve naše majstore i za jedinice naše i za vodoinstalatere koji su na terenu i na neki način vozni park obnovili. Znači, ne neko luksuziranje ili nešto posebno što nam ne treba, nego samo ono što je neophodno i što je krajnje racionalno. Tako da u ovom trenutku mislim da smo s te tehničke strane... Teške mašine koje su vam potrebne za rad? Da, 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 sve to imamo. Ne samo teške, nego čak i one najlakše koje su nekad veoma važne, od sekačice asfalta, od mašine za sabijanje šljunka i peska. Znači, mnogo toga što olakšava ili ubrzava posao našim majstorima je kupljeno, pa čak i agregat za struju, znači ne čeka se jutro da bi se otklonio kvar, radi se i noću, znači naše ekipe danonoćno dežuraju, tako da što se tiče tehničke opremljenosti, mislim da je ona na jednom sasvim zadovoljavajućem nivou. Samo mala digresija, mada nije, vi se spremni da radite, kako se to kaže, za treća lica, tako da dosta od tog, od te mašinerije koje imate, možete koristiti u nekoj drugoj prilici, je li tako? Što se tiče tehničke opremljenosti, spremni smo da radimo i veće investicije i da radimo za treća lica. Ali to smo bili spremni da radimo sve dok nije donet zakon o zabrani zapošljavanja. Znači, kao što sam rekao, nama nedostaju pre svega fizički radnici kada ima posla. Svake godine smo imali 10 do 15 radnika tokom letnje sezone više. Ukoliko nam se to dozvolilo, mi bi opet bili spremni za tako nešto. U ovom trenutku, sa ovim brojem radnika, vodovod može samo da održava mrežu, pa čak i to ponekad bude problem, jer na kraju krajeva svako ima pravo na godišnji odmor, nekome se desi neko bolovanje, a onda već imamo problema. Upravo zato smo možda i ovu temu oko zapošljavanja započeli. Tako je. Znači, slepo i birokratsko gledanje na stvari ne vodi ničemu. Treba da se dozvoli određena fleksibilnost direktorima javnih preduzeća, a oni moraju da budu odgovorni na kraju krajeva za poslovanje te firme. A kriterijumi se znaju. Evo, vi ste pitali da li imate dobit ili imate gubitak. To je prvi kriterijum. Ako to niste ispunili, ne znam šta da li ima da se priča. Tako je. Recite mi da se, da za narednu godinu, šta vam nedostaje što bi možda eventualno od ove tehnike, imali nešto što bi možda mogli investirati da imate i to? Odnosno, ovo je već staro, trebalo bi u tom smislu. Pa većina stvari su kupljene u zadnjih nekoliko godina, znači, tako da su to relativno nove stvari. A nešto što bi vi želeli da imate u vašem voznom parku, u vašim hangarima tamo? Nama eventualno nedostaje jedan manji kamion za prevoz klora. To je jedino što racionalno treba. Sve ostalo što imamo, računamo da će u narednih 5 ili 10 godina funkcionisati, neće, i već smo kupili. Da je nešto što je neophodno vodovodu, svakako da bi bilo ovde. Ono o čemu, kada je mehanizacija i tehnika u pitanju, što treba razmišljati, što bi želeo da imam, a što u ovom trenutku nemamo, a pokušat ćemo da rešimo po mogućstvu iz nekih donacija, a to je još jedna cisterna za vodu, koja možda neće nikad biti upotrebljena, ali kao što smo videli kada je u pitanju selo Ponor, koristili smo je svakodnevno. Znači, imamo jednu cisternu koju smo dobili kao donaciju od Beogradskog vodovoda. Bilo bi dobro da grad, odnosno vodovod, ima još jednu. I razmišljamo o nabavci još jedne slivničarke, odnosno cisterne koja će služiti za čišćenje kanalizacije.